I kao što rekoh na početku emisije, danas govorimo o tome koliko smo socijalno osetljivi, to jest koliko tih korisnika socijalne pomoći ima. O tome smo govorili u prvom delu emisije, a u drugom delu emisije, na moje veliko zadovoljstvo, mladić kog volim da ugostim ovde kod nas u studiju, to je Jovan Milić, ali ovog puta ne ispred Kancelarije za mlade, nego ispred svoje humanitarne organizacije Nađe Raula. Jovane, dobar dan i dobro mi došao. Dobar dan, hvala na poziv. Povod za ovaj naš razgovor je, što sam i tebi rekla, jučerašnji nemio događaj na domak Niša u selu Jelašnica, gde je čovek, kako su mediji objavili, sebi oduzeo život zbog duga od 22.000 dinara prema elektrodistribuciji, odnosno EPS-u. Mene zanima, ti se stalno srećeš i susrećeš sa takvim ljudima koji su socijalno najugroženiji. Koliko ih ima? Ima ih previše. Juče, kada sam pročitao tu vest, ja sam bio na putu u autobusu, zaista sam bio šokiran. Da, ti si odmah odreagovao, to sam videla na društvenim mrežama. Tako da, ja sam čak i sebe krivim kako nismo imali tu porodicu u našoj bazi, ali ta porodica nam se ni na jedan način nije obratila za pomoć. I odmah ćemo im pomoći čim prođe sva ta procedura oko sahrane i da se malo strasti spuste onako i u medijima. Ali prosto smatram da treba sve nas da bude sramota. Znači, izgubili smo jedan život zbog 22.000 za struju. Ja mislim da ima mnogo dužnika koji duguju mnogo više od tih para, da ima mnogo naših lokalnih biznismena koji duguju mnogo više za porez, pa opet rade i posluju. I živi su, što je najvažnije. I te kako su živi. Verovatno su sada na Malti ili negdje u inostranstvu i odmaraju, a mi smo izgubili jednog čovjeka samo zato što nije imao 22.000 da plati taj dug i da živi u mraku u 21. veku. A napomenuo bih da po deklaraciji Ujedinjenih nacija niko nema prava da isključi struju nikome, odnosno ima prava da isključi dve faze, ali uvek jedna faza mora ostati za život. To je deklaracija koju smo i mi potpisali kao država članica Ujedinjenih nacija, ali očigledno koju ne poštujemo. Da, i verujem da postoji sankcije za nepoštovanje te deklaracije ili ne? Pa ja se nadam da postoji, ali vidjet ćemo. Kod nas nismo videli do sada, nemamo primenu onoga što smo obećali potpisivanjem da ćemo poštovati. Elem, šta je ono što je tim, spomenuo si bazu podataka prvo, koja je u toj bazi podataka, kolika je ona? To je velika baza podataka koja broji negde oko 10.000 siromašnih porodica koje smo na neki način pomogli za 8 godina. Ali to nije samo grad Niš, je li tako? Ne, svakako da nije. To su čak i države u okruženju i to su porodice. Neki su se spasle siromaštva, mnogi nisu. I prosto volimo tu bazu podataka da imamo i onda kad imamo neke akcije ili kada nam se ljudi jave sa željom da pomognu, budući da mi ne primamo novčane donacije, ali ljudi nekada žele zaista novčano da pomognu, onda ih mi uputimo do neke porodice i na taj način im pomognemo. Skoro smo imali jednu lepu akciju u Novom Pazaru. Gospođa Sabiha Alić nam se javila i onako molila nas je za bilo kakvu pomoć. Najvažnije je bilo mleko i hrana i školski pribor. I onda su neki fini ljudi, mladi preduzetnici iz Novog Pazara javili nama i odlučili su se da ju odnesu tu donaciju u Novi Pazar. Ona je bila presrećna. To je bilo za njihov praznik, čini mi se Ramazan. Čak su kupili malo mesa za decu i baš su se svi radovali. Tako da ima dosta humanih ljudi u našoj državi. Ali ta baza podataka nam značajno olakšava posao i, nažalost, sve šira i obimnija i sve više ljudi je na toj listi. Dobro, što je ono što ljudima najčešće treba? Najviše im treba novac, ali... Najviše im treba hrana. Hrana, da, novac bi to rešio u svakom slučaju, ali kao što si i sam rekao, vi niti primate donacije u novcu, niti dajete donacije, pomoć u novcu, je li tako? Tako, to je politika organizacije od 2010. i 2011. kada smo osnovani i trudim se da to bude i nadalje, zato što prosto smatram da je humanitarni rad zaista humanitarni rad i da ukoliko se bavite humanitarnim radom ne treba vam novac niti novčane donacije. Ja imam tu sreću i uvek hvalim moje Nišlije zato što zaista su prehumani i stalno nam doniraju garderobu i slatkiše čak i hranu. Evo, u maju mesecu je jedna gospođa, ona je, čini mi se, volonterka u Crvenom krstu ili ne znam gde, pozvala me na mobilni telefon i želela je da donira matursko odelo koje je imala kod kuće za nekog mladog maturanta koji se nalazi na našoj listi. Ja sam otišao onako, ja sam očekivao da će mi spakovati jedno odelo, ona je spakovala tri odela, punu kesu onih košulja, to je sve novo bilo i predivno. I mladić je otišao u tom novom odelu na maturu, tako da zaista Niš jeste grad humanosti i to stalno volim da potenciram gde god odem, da Nišlije najviše pomažu zapravo našoj organizaciji i to su ti mali obični ljudi koji nisu sada na Malti, koji su kući i gledaju ovu emisiju i koji možda imaju još manje od onih koji bi mogli da nam pomognu.
Ti imaš samo 22 godine, kada kažem samo, to je jako malo godina, ali mnogo, jako malo, lepe godine, eto tako ću da kažem, ali jako puno iskustva i za sebe u tom humanitarnom poslu i nisam te džabe pozvala. Zapravo, trebalo bi negde da budeš primer mnogima, da i bez velike pompe i bez na kraju krajeva i kontaktiranja humanitarnih organizacija, lepo je da se pomogne komši, prijatelju ili nekom kog vidimo da mu je pomoć neophodna. Za svoj 22. rođendan, je li tako? Sećam se tog dana kada su ti svi, opet kažem, osvrćem se na društvene mreže, ali najčešće na njima saznamo takve stvari, pa i ja naravno, si svoj 22. rođendan zapravo si proslavio tako što si pomogao jednoj porodici, je li tako? Ne jednoj, već više porodice, 22 da. Porodice za 22 godine da. Života. To je tradicija od prošle godine da svoj rođendan proslavljam na neki takav sličan način. Prošle godine smo posjećivali socijalne ustanove i prihvatni centar za migrante. Ove godine sam se odlučio da na neki način se odužim Bogu i ovoj planeti za tih 22 uspešne godine i da pomognem 22 siromašne porodice. To je bila jedna od najvećih akcija u poslednjih par godina. Samo za tada smo isporučili donaciju od oko preko 1 tone hrane, garderobe, slatkiša, higijene. Najveći doprinos su zapravo dali učenici škole Kreativno Pero iz Beograda koji su donirali određenu količinu garderobe i posetili smo 21 porodicu iz Niša i jednu porodicu iz Vranja, tako da je taj moj 22. rođendan onako dugo trajao i čitav dan sam išao svude negde. I verujem da ti je bilo bolje nego da si otišao negde sa društvom da u restoran da recimo jedeš. Da. A neko tamo nema ni za koru hleba. Tako i pogotovo što sam tada dobio jedan najvredniji poklon kada je jedan mali dečak iz porodice Nedeljković otišao da mi kupi jedan čokoladni mafin u svoj toj sirotinji u kojoj žive da me časti da mi da neki poklon za rođendan. Tako da tada sam se malo i rastužio, ali to je najveći poklon koji sam dobio za 22. rođendan. Jovane, još malo čas spomenuo, najviše ljudi trebaju hranu. Da li to znači da je najviše gladnih? Da. Jako puno gladnih ljudi i evo sada u subotu idemo do Donjeg Dušnika sa odbornikom Milošem Sekulićem da posetimo jednu porodicu, petočlanu porodicu koja živi u jako teškim uslovima. Isključena im je struja, voda, zidovi prete da su urušeni. Vidjet ćemo pravu sliku kada odemo tamo u subotu. Mi ćemo im odneti školski pribor, malo hrane, garderobe, slatkiša, higijene. To nije dovoljno, ali opet da barem eto za jul mesec imaju određenu količinu svega toga. Jako je teška situacija, ja sam to pročitao na nekom lokalnom portalu, tako da se nadam da ćemo uspjeti da im pomognemo i kasnije, recimo da im se uključi ta struja, barem ta jedna faza koju propisuju Ujedinjene nacije. Dobro, šta je ono još što planirate za naredni period, pošto vi uvek imate unapred isplanirano čime ćete se baviti? Tako je, pa glavni akcenat jeste na knjizi koja izlazi u septembru mesecu, odnosno moja autobiografija o tom nekom siromaštvu i kako možemo da se promenimo. I sada ljudi, juče sam pročitao neki komentar naše sugrađanke koja kaže, citiram, zarađuju na siromašnjima i malo sam se rastužio pre svega zato što prihod, znači ni jedan jedini dinar neće ići meni, sve će ići u ustanovi Mara ovde u Nišu i za toj sjajnoj dečici i da eto prosto im se pomogne zato što je to, ja verujem, jedna od najboljih institucija koja zbrinjava takve ljude i ta deca su zaista napreduju u toj organizaciji. Očekuje nas svakako i konferencija, ja kažem, Ostajem u Srbiji 2. Mnogo projekata je tu, ali pre svega svakog meseca i dalje pomoć našim ugroženim Nišlijama. Evo, polako trošimo rezerve garderobe koje smo prikupili. Kako ljudi mogu da vam se jave, da doniraju? Jer verujem da svako od nas ima kući nešto što više ne nosi od garderobe, malu odeću koju su deca prerasla. Jel to može vama da se donira? Svakako. Čak sam primetio da vas dosta zovu ljudi i traže naš broj telefona. Dakle, mogu nas kontaktirati putem sajta findrule.tk ili putem broja telefona 061-585-1005. Eto, mi smo otvoreni za bilo kakvu donaciju. Iako oni misle da recimo nekome džemper neće značiti, značite kako siromašnom čoveku i džemper i bilo šta od garderobe znači. Tako da, bitno je da nije pocepano, ali mi to kasnije sve šaljemo na hemijsko čišćenje. Tako da, pozivamo sugrađane da doniraju garderobu. Evo, ponovit ću broj telefona 061-585-1005. Evo, ja ću da zapišem da znam. 1005, tako da, javite se. 585-1005. Tako. 061-1.
Eto, poštovani gledalci, sada imamo telefon pa ćemo često to da ponavljamo. Jovane, tebi hvala na ovom gostovanju. Ukoliko ikako Belami popodne može da pomogne u vašem humanitarnom radu, mi smo tu i otvoreni smo za saradnju kako bi bilo manje, ne da Bog onakvi slučajeva kao i juče, ali manje i onih koji loše žive. U redu, ja bih samo napomenuo i apelovao na radnike distribucije da je u redu isključiti struju, ali prosto kada odlaze na teren da isključe struju, neka se potrude da budu što blaži prema tim ljudima, zato što kada je neko drzak i bahat tim ljudima, to zaista... Jel se žale ljudi na takve situacije? Jel dođe neko kod tih ljudi, osim što im isključuje struju, znači ostavlja ih bez nečega, bez čega ne bi smeli da ih ostave u 21. veku, posebno zbog onoga što si i ti naglasio, da li budu bahati, bezobrazni? Pa možda radnici na terenu i budu bahati, ali vrlo često ljudi u upravi su jako tu otvoreni za saradnju i žele da pomognu takvim ljudima, tako da možda bih ti radnici na terenu trebalo malo, reći ću, kulturniji da budu i vaspitaniji prema tim ljudima, zato što ako su siromašni, to ne znači da su ljudi manje vredni od onih koji imaju para. Tako da apelujem još jednom da budu malo blaži prema njima, a ljudi u upravi su svakako otvoreni za saradnju. Imate dobru saradnju sa njim. Hvala puno, Jovane, na razgovoru. Eto, čuli ste, poštovani gledalci, i imajmo negde na umu da nikada ne znamo šta može sutra da nam se dogodi. Možda samo zamenimo pozicije sa tim nekim ko u ovom momentu nema ni novac za hleb. A za kraj ove naše današnje emisije, evo i jedne informacije. Znate, govorili smo da je u